Da, verujem u Deda Mraza, u praznik, u ljubav i u decu najviše. Vjerujem, iako mi dalje ubjeđuju da ne postoje, ali ga ja stalno viđam. Od uvek i zauvek. Da, počeo sam da verujem. Da, verujem i očekujemo ga svake godine i radimo se. Naravno da verujem, mislim. Ti hoćeš da kažeš da on ne postoji? Ja mislim da jesam, dala sam se od sebe da budem dobra i verujem da je još mnogo dobre dece i dobrih ljudi. E pa nadam se da jesam ako uhvatim pitati ga. Mislim da jesam, ali sada ćemo 31. Bio sam mnogo bolji nego prošle godine, a s obzirom da sam prošle godine dobio paketić, ove godine očekujem udjelu. Ja mislim da jesam, nadam se da je Deda Mraz tako misli. Trudila sam se. Ljubav, sigurno ljubav. Dječji osmijeh, ljubav, dobro raspoloženje i snijeg. Pa ljubav, ta euforija iščekivanja poklona i cela magija praznika. U ove praznike pokreću motorne sanke, Irvas i jedan deka koga svi volimo. Mislim da dečiji osmijeh pokreće praznik. Pa mislim da praznike pokreće neka vera i euforija da će nam sutra sve nešto biti bolje i lepše i da nas u novoj godini čeka nešto onako mnogo lepše nego danas. Pakujem za svu decu, ali pakujemo i osmehe za sve dobre ljude. I mi smo se spremili. Vidimo se. Za svu djecu kojima to treba zaista. Svu decu kojima treba da iznajmimo osmeh na lice, jer dečiji osmeh nema cenu. Pakujemo ovaj paketić za Petra, Stašu, Iliju, Zojkicu, malog Jovana, Milicu, Jovanu. Ove poklone pakujemo za više od 4000 dece širom Srbije. Poklone pakujemo za sve one male, slatke, pametne glavice kojima je osmeh trenutno najpotrebniji.